Što se mene tiče, ja sam prezadovoljan. Zadovoljan sam trenutnim, da kažemo, radom, sastavom tima. Radimo brzom, što se kaže, najbrži mogući način da sastavimo i da dovedemo još nekoliko pojačanja. Što se tiče igrača, mogu da kažem da su došli jako pripremljeni, jako ozbiljno su se pripremali za početak sezone i ova prva tri dana mogu da ocenim sa visokom ocenom. Pa ne mogu ništa da vam kažem konkretnije. Mogu samo da obećam da ćemo pokušati da ne pogrešimo, da dovedemo što bolje pojačanje. Da vam kažem, ovde su igrači, većina ih je pod ugovorom. Ima igrača koji nisu pod ugovorom, sa njima se razgovara, vidjet ćemo, procenit ćemo da, da kažemo, na poziciju pet imamo Brauna, da dovedemo još dve petice. To nam nedostaje, nedostaje nam spoljna pozicija, jedna trojka, vidjet ćemo. Gledamo da pokrijemo što bolje tim. On bi trebao da dođe krajem nedelje i on putuje na Zlatibor. Znači, zaključno sa prvim treningom na Zlatiboru on će biti prisutan. Plan je da u poslednjoj nedelji priprema na Zlatiboru odigramo dve do tri utakmice. Povratak ćemo da završimo u Kraljevu na humanitarnoj utakmici 26. augusta, a posle toga se vraćamo ovde. Gledat ćemo da što duže budemo u Beogradu, kako bismo se što bolje skoncentrisali i pripremili za period koji predstoji. Imamo naravno planu da ukupno odigramo negde između 9 i 11 utakmica. Neki turnir u najavi u Sofiji, vidjet ćemo. Velike neke ozbiljne ekipe su zainteresovane da samo odigraju, međutim samo ostaje da utvrdimo i dogovorimo termin. Pa ne znam da li ima potrebu za tim, u principu nama je svaka utakmica generalna proba. Da se ne lažemo, odigrat ćemo bar 5-6 jako, da kažemo, teških utakmica sa ozbiljnim ekipama. Te ekipe su uglavnom evroligaškog kalibra, tako da nam mislim da nema potrebe da otvaramo sezonu na drugačiji način. Međutim, ukoliko se bude ukazala prilika i šansa da se nešto otvori, odnosno, da kažemo, otvaranje sezone, iskoristit ćemo to, ali mislim da nema potrebe. Pa moja je želja i želja kluba da to bude već na Zlatiboru. Da, do odlaska na Zlatibor, odnosno da kažemo prvih nekoliko dana na Zlatiboru. Da li će to biti realno, vidjet ćemo, ali činimo sve da dovedemo sva pojačanja i da što duži period budemo zajedno.